obezbedili smo paketiće za svu decu. Imamo našu dedobrazijadu gde smo obišli sva naseljena mesta na teritoriji opštine Plandište, a vidimo i ovde večeras ovde prelepi vatromet gde su deca uživala svakako uz Deda Mraza, uz igru, uz pesmu. Vesela družina Deda Mraza je 15. put po redu obišla opštinu Plandište, već podelila slatke paketiće. Jedan od sponzora ove akcije je svakako opština Plandište, bez koje ovo ne bi uspelo. Puno zdravlja u novoj godini, sreće, veselja, osmeha, živeli! Sreća!